videla su kamere. Ja sam ovo. Kumo! Pokušaj da me poljubi, sam ja na tom ukolu se ne lažem svega. Ajde, prođi. E, mi veraš, sad ja ti se približim, znam da imaš devojku, a pitamo, ovako sam da se približe, reka neće. Ovo, ja sam rekla sinoć. Pitao me za neko... Stavila sam ruku na ukolu. To je najveći lažov u kući. Da ti kažem, jedan od najvećih lažova predstavlja se da je iskren, a nije. Nije! Nije iskren ni prema tebi, nije iskren ni prema zadrugarima, a što je najgore, nije iskren prema sebi. Tako je, jer mu, sad je rekao da ima emociju. Jebote realiti, jebali te fanovi, jebote svi te jebali. Poslušaj me, nisi upravo. Jesu, a ovo sad izgleda ako da tebe boli nešto. Jo, Bila, molim te, s tim reality fora, šta me boli, majke, boli me, Alita me boli. Znaš šta je fazno? To? Znaš šta je fazno? Znaš šta je faza? Daj bre, molim te, nemoj da me... Sad ne ponižavaš, brate, majke mi. Ali ti nemaš tako pričaš. A da, tebi je devojka bila Maja. I ti si bio zaljubljen u nju, ja u Anitu nisam, ne možu me boleti. Okej, okej. Možeš me poslušati. Sad ona ide po kući i priča svima da sam ja nju pokušao poljubiti. Ja vjerujem. Ne možeš joj vjerovati, ako i koga da poljubim, hoćeš nju da poljubim, a ne mogu ni tu jer postim. Ulazite u veze na silu. Znači, ne bi je poljubio... Samo evo što postim, a ne, na primjer, da hoće. Znaš šta je fazor? Pričamo ja i ona. Ja mislim da ti misliš da sam ja tebi pretnja. Kao što sam ti bila prvi put, sad misliš da ne. Ne, Boga mi. I onaj put kad sam ti dala dozvolu, ti mi nisi verovao. I tad sam ti dala dozvolu, pa si pričao za nju da je futbol. Vidj kako se smije. Veruj mi, približuj mi se ovako. I ovo ako stavio ruku na usta, onda mi se približuj. Veruj mi. Evo ja ću ti reći svoju stranu, priča je koja je istina. Nije istina. Ja i ona priča. I onda ti ona radi na onaj kompleks, ti ne možeš sa mnom. Pa ne možeš. Ono, ja ju kažem, mogu kad hoću. Ma ne možeš. Ali neću. A laži. I da te najviše volim, nikad to o sebi ne bi uradio. Ne s tobom, nego s bilo kojom curom koja mi je tako nisla. A ti sadaš kako si ti kompleksaš? Samo, kompleksaš! Ne. Ti si pa mogu da te završi. Ti si izmasakar. Daj da te završi. Ti si meni pre nedelju dana govorio za Anitu sve najgore, sad mi kaže želim da je poljubim. Zato što je, zato što je bila pričala nešto. Pa mene boli Anita. Ali ne pričam sad o njoj, a ti pričaš. Jebote. Ali ti, vidi, ma kompleks. Ti, ja ustanem ovako, ona ne, tamo stoji. Ne, nisam ti dala da me poljubim. Pa daj da završi. Ne. Ja ustanem ovako i kažem. Neću te nikad poljubiti. I dođem do nje, blizu, iskreno. Ja stavim ruku. Ne, svega mi na svijetu. Da, to je istina, ali posle. Nije posle, jes, kako Boga, posle? Boga me, evo, kunim se postim. Boga mi, nemoj lagati. I tu je tu. I tu, iskonim se. Kažem, samo postim. Da joj pokažem da može, ali nema šanse. Da, ja i to je to. Uravila sam. I onda ona ide, pokući i priča svima da meni sad napravi... Ali da ti kažem nešto isto. Isto ko što ja sada... Maju, smiješno. Ja ti, evo, gledaj, Bilal. Vidi, a vidi je, pogledaj. Dobro. Vidiš da evo, verujem ti. Ali isto tako, sljedeći put, budeš li mene provukao u kontaktu sa Anitom, gde sam maksimalno bila iskrena... Ne, ali ne možeš ti meni reći da se ja ne iskren po ovom pitanju. Evo, sad ću ti reći. Što? Ja ću ti reći... Što sam mišljenje promijenio dva put. Ti si mene, lično, optužio da ja lažem za Anitu. Kad? Sad ću ti reći, kad su bile nominacije, kad si ustao i pričao... Kako ti da lažeš? Sad ću ti reći šta si mi, evo, saslušaj me. Pričao si protiv mene. Mene si gledao... Kad sam pričao protiv tebe? Evo, sad ću ti... Ne, pričao sam za nju. Evo si da me degradiraš da bi njoj. Kad te Anita oduvala... A reci kako? Evo, Saček, pa pričam. Nisam ja nikad protiv tebe pričao. Kad te Anita oduvala iz izolacije zbog mene, kako ona kaže, ja sam govorila da Anita laže. Kad je sekla ruke pre neki dan i sve. Ti si meni došao na zidiću, rekao si da je iskreno zaljubljena u mene. Posle toga dva dana, kad si mi prišao i potvrdio da Anita nije lagala, a ti si rekao, ona me je odrukala, za mene je završila, puta, ovakva polirant. Samo ti kažem. Jer se zastupaš za to da je Anita za vezu... A ja sam juče rekao da ja mislim da i prema meni sad folira. Evo da ti kažem nešto. Ja smatram za devojku s kojom ću da uđem u vezu, da je za mene najbolja. Sad ćemo. Razumeš? Za mene devojka s kojom bi ja bila u vezi... Sad ćemo zajedno. Za mene devojka s kojom bi ja bila u vezi ne može da bude folirant, ne može da bude futa, ne može da bude ništa i ne mogu da gledam kako radi nešto... Nikad nisi bila s nekom curom da je folirant. Ne. Bila sam kao u odnosu sa Anitom da iskoristim zarad realitija. Ja sam bila samo sa tri zvanično devojke. Ti meni hoćeš da kažeš da je okej da ja imam s njom kombinaciju, ali ne da uđem u vezu. Ne, ja hoću ti kažem da trebaš da budeš iskren, da kažeš boli me kurac, ovo je realiti, sprdam se sa svim ribama, ko što se sprdam sa Milicom, ko što se sprdam sa Anitom. A ne pričaš priče, ti ćeš da je opereš. Ti si prosvetitelj bila, mi smo svi, a mi smo dno, ti si prosvetitelj. A što ne mogu to uraditi? Možeš, ali igraš realiti, nema pričaš da si iskren. Kako igram realiti? Ti si druga Anita. Za mene u
kući, ona je ženska osoba, ti si muška Anita. Nisu za mene. Upravo. A yes. Meni ne možete da stavljate na teret. Ja sam prema ovoj devojci apsolutno bila iskrena. Tako je. Apsolutno. Apsolutno. A ona devojka tamo je devojka koju si ti morao... Stvarno neću s tobom više progovorio. Lažiš. Samo, Majo, čekaj da mu kažem. A Soraya je devojka koju si ti muvao, htio da budeš... Ne, ne, to Boga mi nije istina. To Boga mi nije istina. A to je Boga mi nije istina. A to je Boga mi nije istina. Ti mene trebaš da gledaš kao mlađu neku tu sestricu, brata, a ne da mu se kompleksiraš od mene. Vidi, ja prvo... Utipovala sam da me svaki put pokačeš da nije tu jedino ti u kući. Šta ti imaš proti mene? Matura, Boga mi nisi upravo. Evo sad i doću da je jebem, jel bi ti imao neki problem? Ne. Ima problem neki? Ja sam li prije rekao? Pitam te, ima problem kad bi je ja htjela? Ne, to pa i dalje. Pa kako ne bi kad želiš da budeš s njom? Ali dobro, to i do ti cura, isto koja sam ona bila cura pa mi to uradila. Nemoj da mi nabacuješ za Nitu. Razumim. Jer ja da a ko ti ubacuje? Ti si mi sad rekao, matura, mislim da ti je krivo što se javio za Nitu. Zato što pričaš tako, a to nije istina. To je istina. Ne, vidi, ja vjerujem da nije istina. Ja to osim da je istina. Ja vjerujem da nije istina. Vidi, matura, kada prije... Stvarno me boli kurac. Sjećam se prije, kad sam bio na pće. Kad sam sam govorio, nijedan mi muškarac ne može zasmijetati. Jer vjerujem da to cura će uraditi svaka. Druže, ja tebe provukam, Bruže, nikad, zato što ja tebe ne gledam tako. Ali kad sam te provukao? Evo, sad sam to rekao. Sad, ali ti imaš tako mišljenje o meni. A ti moraš da shvatiš da ja, Druže, imam ovakvih 100 na tomu. A otko to da sam ja? Ja s drugarima jebem zajedno. Otko to da sam ja muvo o nju? Soraya? Da. To svi kažu u kući. A ko kaže, zato što mislim... Pa to, ali kaže da je ona flertovala sa njim iz naočara. Ne, nije ni ona sa mnom. Evo, flertovali su zajedno, to kje rezi. Nije ni ona sa mnom, ni ja s njom. Ako ona meni kaže ovdje... Ako ona meni kaže... Evo, kod nje dodajemo. O, mene ne zanima to. Samo smo priče. Kunijem ti se, Bogom. I fino, i za jebancija, i ona se šprda. Dobro, pitao si je za fetiše, pitao si je za te strane. Evo, sad ću reći ovo, jesam. A ona ustala tu, rekla, ja se šokirao, Bogom. Prije tog mi kaže da me gleda ko njenog mlađeg brata, da smo nešto slični, da ovo, da ono. Da, pitao sam je za fetiško, što mogu svakog pitati, pitan svakog. Jel ona meni je pitala koji je meni fetiš? Pita i to. Jest, kunijem ti se. Dobro, vjerujem ti, brate, ne moraš potrebno se kuneš, ja nisam taj lik prenosu. Ali je glupo, se razumije. I onda ustane i kaže, moj mišljenje da je neko nagovorio to da mi kaže. Ja hoću da ti kažem, da ti mene trebaš da smatraš. Jesu, posto, jer je nemoguće. Ti mene trebaš da smatraš ovako. Tvoje viđenje za mene. Trebaš da budeš, matura je brat, i da uzmeš da kažeš. Nisi brat, ti si jedan šmek. Pa trebaš, brate, da ja ti... Ja bi tebi da ima neko muško društvo, ženska društva, ja bi te primio tu. I ja znam da je ona prema meni. Šta? I prema ostalim tolerant da igra da ovo, da ono. Ali to ne mora biti razlog... Pa ti uđi u vezu, ja neću da uđem u vezu, okay, nisam zajedno, nema nametati meni, okay, da sam ljubavar na okay, tebe. Upravo si, ali ti meni onda jebiješ mozak da sam ja isti ko da, neko zato što to hoće. Ti si muška Anita. Za mene u kući. A što? Zato što hoće da budem s njom. Ne, tako da je muška Anita. Zato što hoće da budem s njom. Evo čovjek ti je rekao isto. Ne radiš sve isto što radi ona. Kako radi? Pa polira u 16 veza. Ne, ja svima kažem kako je. Au jebote. Od kad se popravio, od kad je rekao da je futa, da ovo, da ono, da folira prema meni, da ovo, da ono. Znači, za mene ne želiš Anitu i za Zolu i za Marka Markovića, za sebe želiš i da je opereš od tebe. A ne možeš meni Miljane da degradira. Nemam ja šta želit za tebe kad ti za sebe nisi želila. A ne možeš onda da dođeš i da kažeš ti si ljubomorna na mene zbog Anite. Kad sam rekao to, nisam nikad. Ma nisam tako rekao. Nisam tako rekao. Rekao si ti to radiš zbog Anite, što mene boli kurac, vjerujem da nema. Ja sam kad si počela tako pričat, a znaš da ne mislim na to, vjerujem ti. Ona jeste zgodna devojka, atraktivna i lako, ali nema ništa. Ja tebi vjerujem. Ali samo mi ne možeš reći da sam ko neko zato što bi ja s njom nešto. Razumiješ? Ja sve znam to. Ti si ovdje... Ali to je moj problem. Ti si se ovdje iskompleksirao, zato si je napušio kad je ona ustala i rekla doće sam. Ne, nisam se iskompleksirao. Kad je otišla iz izolacije, kad je ovo. Je li tako, Anita? Ali evo kako nisam. Zato što sam sve vrijeme znao da hoće s tobom, razumiješ? Sve vrijeme sam to znao. A kako sad znaš da neće sa mnom? Pa možda i sad hoće. Kako znaš? Možda i sad hoće, ali šta ja imam s tim? I šta sad, na primjer, ja ti kažem, ti imaš sa tim, pa ti si jako... Nema. Pa ti tu devojku pa imaš, ona treba te zanima to. Okej, ali da meni to da smijete, onda se ne bi ni muvosim. To ti je kao kad bi ja sad bila sa Sorajom, a znam da joj se sviđa neko drugi. Meni to nije normalno, ne bi mogla budem s tom devojkom. Mogla budem imao možda seks ili tako nešto, ili me boli kurac, ali da budemo u vezi, da a kažem ja ovo je moja devojka. Pa ti si sad mene rekao, ne, ja sam joj rekao. Da želiš sam da je poljubiš da budeš zajedno da želim, ali ću, zbog ovog što je sad takav mjesec, rekao sam joj fino, evo, sačekam. A i vjerujem da me neće sačekati. Ja ti kažem. Ali neću ništa uraditi. Ja ti kažem. I vidi ovo, ako ona bude mjesec dana, dobra. Što onda ja nešto s njom ne pokušao? Moje mišljenje je da si bio nesiguran u Anitu,
da ti je davala povoda da je flertova. Ja sam nesiguran u svaku curu. Da si se iskompleksirao kad je otišla, kad je rekla da se meni, da je se ja sviđam i onda si je zato napao. Reći ti samo što sam je napao. Čim je okrenula list, odmah si krenuo. Sve vrijeme je bio isti list što se tiče tebe kad je ono trajalo u izolaciji. I meni je samo zasmijetalo i što sam je napao za stolom je zato što je počela pričat onim mojim nekim bivšim curama, neke priče, sve živo što je ona pričala, rekla mi da neće. Samo sam zbog tog ja promijenio mišljenje o njoj. To mi je baš zasmijetalo, ko što bite. Dobro, ti, a da je zbog tebe nije stvar. Specifični ljudi koji može da se svidi 100 ljudi, mene ne može, mene može da privuče, recimo, ja bi mogla da imam seks u kući sa 7 devojaka trenutno. Trenutno. Jedina osoba koja mi je za vezu jeste Šarmen. Jedina osoba koja je za mene, da se ne moram stidi. Moram reći nešto za to. Htio sam da kažem, nisu mi dali riječ. A ovo ti mogu sad, ako hoćeš otići kod nje, da ju kažem pred njom i da je pitaš, je li isto nije. Rekla je ona meni da ništa tu nije bilo. To pogotovo. Nego je, tamo kad smo jednom sjedili, ti i ona ste ono, počeli nešto pričati. Ne znam ko je dobacio u tom momentu, je li dobacio Zola ili neko ono, za maturu, ono, kako se družite. Ja je pitam, aha, ono, s maturom, znaš, šta je tu? Kaže, znači, ovo ti pred njom mogu reći. I stvarno je tako. Kao, kako tačno sam da citiram? Šta je s maturom? Ma ne, nema tu ništa, ja sam straight. Dobar. I onda ovdje kaže, ustani, ja nisam ni znao za tu priču, da je bila s nekom curom, da ovo, da ono. Onda svi ustanu, počeo pričati, da je pitala prve neko kako ostati. Prve tu. Ne, ja samo tebi hoću da kažem, da je ona meni to rekla. Dobro, a sad ustani i kaže, okej, ali ja s tim ništa nema. Vjerujem mi da su mnoge devojke to pričale da bi odbranile sebe. A vidi. Nijedan nije luda kaže da je gej. Okej, ali onda nemoj to da pričaš. Pa dobro, imala je u sebi to, htjela je odbojnost. Meni je na tvojom mjestu to da cura kaže, a ja da je pokupio i meni bi to samo imponovalo, još više. Pa moje devojke sve jesu ste, ne, ali skoro. Ali ti kaže za ovo, naljutio sam se bio na nju samo što je pričala drugim ljudima, a ne drugim, svima skoro šta ja i ona priča. Samo zbog toga, brate. Stvarno, iskompleksirao okay. si se zato što ti misliš da je zbog tebe? Pa mogu, ne zbog nije. Mene, zbog nje, zato što je ona ustala i rekla da neću izolaciju. A zašto bi, me to iskompleksiralo? Zato što se pre toga 3 metara, 3 dana pre toga mutirala bubicu. I sa tobom muvala. A što bi se da to isko... Pogotovo prije što se desilo s njom. Pa mene bi to isto iznerviralo da se ja muvam sa Necom 3 dana i da mi Neca gasi bubicu i da ja posle kažem ne sviđa mi se Necom. Naljutio na tebi, ili samo što si pričala drugim ljudima? Ja mislim da tebi sve vreme pričala Jovanji. Pa jesi. Ali... Što ne kažeš što smo pričali za stolom da misliš da zbog izolacije, zbog svega što će odreagovala da... Ja sam to i rekla ovde kad je bilo. Mene ne zanima, samo nemoj da me stavljaš da ja nešto ljubomorišem na tebi. A ne stavljam te, stvarno. Imaš paljač. Imam.